14. po redu objekat supermarketa kompanija Medius je otvorila u Batajnici. U oko 200 kvadratnih metara savremeno opremljenog prodajnog prostora, od sada će meštani ovog dela Batajnice imati prilike da pazare sve što je jednom domaćinstvu potrebno, a po asortimanu robe i mnogo više. Danas smo otvorili 14. Mediusov objekat, odnosno drugi na teritoriju opštine Batajnica. Ono što je specifično za ovaj market jeste, tačnije nije ni specifično, zato što je svaki objekat rađen po modernim evropskim standardima, isto tako i ovaj. Zaposleno je 10 novih radnika, a potrošači na policama mogu da nađu blizu 4000 artikala. Ono što uvek stavljamo kao poseban akcenat jeste da mogu naći domaće sveže meso u našem objektu i uvek sveže voće i povrće. Verni potrošači u ovom marketu mogu da koriste Medius Club karticu koja im donosi brojne pogodnosti pri kupovini. A po reakcijama meštana ovog dela Batajnice, ovakva ponuda cena i robe je bilo ono što je nedostajalo njihovom kraju. Kakvi su vaši utisci u Mediusu novom? Pa šta je, super je, sve. Kakve su cene? Pa za danas su dobre. A ovo je sad divota ovdje. Samo ako ostanete kako ste počeli. Hvala vam. Evo vaši, kakvi su vaši utisci? Mnogo dobri. I ovo nam treba ovako. Malo akcije, puno stvari, puno izbora, da je sveže, da je kvalitetno, da nije stara roba, da ima mesa, salame, povrća, sokova, sladoleda. Oduševljenje. Zaista svaka čast. Pa dobri zasad, šta ja znam. Odlični, samo da potraje. Potraje. I naravno, ako su niže cene, bit će više mušterija i bolji promet, to je glavna cesta. Kakve su cene? Pa, onako, kao i svuda, malte ne. Raspored namirnice? U redu je sve. Tu ću da trgujem svaki dan. Super, baš je divno što su otvorili. Sad imam blizu prodavnicu i to je to. Jedini trgovački lanac sa teritorije opštine Stara Pazova svojim zdravim i fair poslovanjem napreduje i širi se van granica naše opštine. Ovo je drugi po redu market u ovoj beogradskoj opštini. Svi objekti su opremljeni i tehnološki uređeni u skladu sa visokim evropskim standardima.